10. avgust 2019. godine. Manhattan se budi u vrelom letnjem jutru, ali jedna zgrada u centru Njujorka ostaje hladna kao grobnica. To je Metropolitan popravni centar. U svetu kriminala poznati samo kao MCC. Ovo nije običan zatvor. Ovo je tvrđava. Zgrada projektovana da bude neprobojna. Mesto gde Amerika drži svoje najopasnije neprijatelje. Teroristi Al-Kaide, narkobosovi poput El Čapa, najokoreliji kriminalci sveta. Svi su oni prošli kroz ove gvozdene kapije i niko nikada nije uspeo da pobegne. Pravilo u MCC-u je jednostavno. Ovde ste pod nadzorom 24 sata dnevno. Kamere pokrivaju svaki ugao. Senzori prate svaki pokret. Čuvari su uvek budni. Ni muva ne može da proleti neopaženo kroz te betonske zidove. Ali tog jutra, u 6 sati i 30 minuta, nemoguće je postalo stvarnost. U specijalnom odelenju, u ćeliji koje je trebalo da bude najsigurnije mesto na planeti, pronađeno je beživotno telo zatvorenika broj 76-318-054. Njegovo ime bilo je Jeffrey Epstein, čovek koji je držao u šaci najmoćnije ljude sveta, milijarder čiji je privatni avion prevozio bivše predsjednike, evropske prinčeve i hollywoodske zvezde, čovek koji je bio optužen za vođenje najveće mreže trgovine ljudima u modernoj istoriji. I što je najvažnije, čovek koji je trebao da progovori. Vest je odjeknula kao bomba. Svi svetski mediji su preneli istu rečenicu. Jeffrey Epstein je izvršio samoubistvo. To je bila zvanična verzija. Verzija koja je puštena u etar pre nego što je telo uopšte stiglo do bolnice. Rečeno nam je da se obesio krevet koristeći zatvorski čaršav. Rečeno nam je da niko nije ušao u njegovu ćeliju. Rečeno nam je da je pravda stigla u obliku sopstvene presude. Ali, da li je to istina? Hajde da razmislimo na trenutak. Kako je moguće da u zatvoru sa najstrožim obezbeđenjem u Americi kamere koje snimaju baš njegovu ćeliju naprasno prestanu da rade? Kako je moguće da dva iskusna čuvara, zadužena isključivo za njegov nadzor, baš te noći zaspe u isto vreme i prespavaju obavezne provere? I kako je moguće da čovek koji je samo par dana ranije stavljen pod poseban nadzor zbog rizika od samoubistva bude ostavljen potpuno sam, u mraku, bez cimera koji bi mogao da posvedoči šta se zapravo dogodilo? Dokazi koje ćemo danas izneti ne poklapaju se sa zvaničnom pričom. Forenzički nalazi, slomljene kosti koje ne odgovaraju vešenju, nestali snimci i sumnjive procedure. Sve to ukazuje na nešto mnogo mračnije. Mnogi stručnjaci, uključujući i vodeće svetske patologe, veruju da Jeffrey Epstein nije oduzeo sebi život. Oni veruju da je ućutkan, jer u svetu u kome se informacije plaćaju životom, mrtva usta ne govore, a Jeffrey Epstein je znao previše. Da bismo razumeli kako je došlo do smrti najčuvanijeg zatvorenika u Americi, moramo da dekonstruišemo tu noć, minut po minut, jer đavo se krije u detaljima, a u slučaju Jeffreya Epsteina detalji se ne poklapaju. Vratimo se nekoliko sati unazad. 9. avgust, petak uveče. Zatvor MCC funkcioniše po strogom rasporedu. U 10 sati uveče svetla se prigušuju. Zatvorenici su zaključani u svojim ćelijama. Brojanje je završeno. Tišina se spušta na hodnike specijalne stambene jedinice. U ćeliji broj 1 Jeffrey Epstein se sprema za spavanje. Prema izjavama njegovih advokata koji su ga posetili ranije tog dana, on nije bio čovek koji se oprašta od života. Bio je borben. Provodio je sate i sate sa svojim pravnim timom. Pravili su beleške. Razgovarali su o kauciji. Razgovarali su o imenima ljudi koji bi mogli da svedoče u njegovu korist.
On je verovao da ima keca u rukavu. Verovao je da poseduje informacije koje su toliko vredne da će mu kupiti slobodu. Ali te noći sistem je počeo da se ponaša čudno. Prvi znak da nešto nije u redu desio se dan ranije. Epstein je tog trenutka imao cimera. To je standardna procedura za zatvorenike visokog rizika. Kada imate cimera, teže je da povredite sebe. Teže je da vas neko napadne neopaženo. Ali 9. avgusta njegov cimer je prebačen. Izveden je iz ćelije i niko drugi nije doveden na njegovo mesto. Jeffrey Epstein, čovek koji je samo 2 nedelje ranije pronađen sa modricama na vratu, ostavljen je potpuno sam. Zašto? Zatvorska uprava je kasnije rekla da je to bila birokratska greška. Greška. U zatvoru gde se čuvaju teroristi, gde se svaki pokret beleži u 3 različita registra. Kako je moguće da je sistem pogrešio baš kod njega? I baš tada. Ostavljen sam, u ćeliji bez video nadzora unutra. Epstein je bio glineni golub. A onda dolazimo do čuvara. Tova Noel i Michael Thomas. To su imena ljudi koji su te noći bili zaduženi za život Jeffreya Epsteina. Njihov zadatak je bio jednostavan. Smešno jednostavan. Sve što su trebali da urade je da prošetaju hodnikom. Da pogledaju kroz mali prozor na vratima i da se uvere da zatvorenik diše. Pravilo za specijalnu jedinicu je jasno. Provera se mora vršiti na svakih 30 minuta. Bez izuzetaka. Ali te noći pravila su prestala da važe. Istraga je kasnije utvrdila šokantnu istinu. Od 10 sati i 30 minuta uveče, pa sve do 6 sati i 30 minuta ujutru, punih 8 sati, niko nije prišao vratima Jeffreya Epsteina. Šta su radili čuvari? Da li su bili prezauzeti? Da li je izbila pobuna u drugom delu zatvora? Ne. Prema optužnici, oni su sedeli za svojim stolovima. Na samo 5 metara udaljenosti od ćelije. Gledali su internet. Tražili su ponude za prodaju motora. Kupovali su nameštaj. Spavali su. Ali ovde priča postaje mračna. Oni nisu samo zaboravili da obiđu zatvorenika. Oni su lagali o tome. U zatvorski dnevnik, koji se vodi ručno, upisali su da su izvršili svaku proveru. 22:30, zatvorenik u redu. 23:00, zatvorenik spava. 01:00, sve čisto. Laž za laži. Falsifikovali su službene isprave kako bi prikrili činjenicu da 8 sati niko nije znao šta se dešava iza tih čeličnih vrata. Zašto bi rizikovali svoje karijere? Zašto bi rizikovali zatvor zbog lenjosti? Ili im je možda rečeno da gledaju svoja posla te noći? Da li im je neko dao signal da zažmure? A onda tu je i tehnologija. Krunski dokaz svake istrage su sigurnosne kamere. Zatvor MCC je pokriven stotinama kamera. Ne postoji mrtav ugao, osim te noći. 2 kamere su bile ključne. One su snimale ulaz u Epsteinovu ćeliju. Da je neko ušao unutra da ga ubije, te kamere bi to snimile. Da je on bio sam cijele noći, te kamere bi to potvrdile. Ali kada su agenti FBI-a došli da uzmu snimke, dočekao ih je hladan tuš. Snimci su bili neupotrebljivi. Jedna kamera je bila pokvarena, druga je imala tehničku grešku na hard disku. Kakva je verovatnoća? Razmislite o matematičkoj verovatnoći. Da cimer bude sklonjen, da čuvari zaspe, da falsifikuju izveštaje i da se kamere pokvare. Sve u isto vreme, sve u istoj noći. To nije niz nesrećnih događaja. To nije slučajnost. U jeziku obaveštajnih službi to se zove očišćen teren. Neko je želeo mrak i dobio ga je. U 6 sati i 30 minuta ujutru, kada su čuvari konačno odlučili da donesu doručak, bilo je prekasno. Našli su ga kako kleči. Glava mu je bila nagnuta napred. Oko vrata je imao omču napravljenu od narandžastog zatvorskog čaršava.
Ali čak i tada, u tim prvim minutima haosa, stvari nisu izgledale kako treba. Bolničari koji su stigli na lice mesta primetili su nešto čudno. Telo je bilo hladno. Krutost je već nastupila. To znači da je bio mrtav satima. Dok su ga iznosili na nosilima, dok su blicevi fotoreportera sevali ispred bolnice, svet je dobio gotovu priču. Samoubistvo vešanjem. Ali telo koje je ležalo ispod belog čaršava, to telo je pričalo sasvim drugu priču. Priču o nasilju, priču o borbi i priču o ubistvu. Forenzika ne laže. Telo kao svedok optužbe. Mrtvi ne mogu da govore, ne mogu da svedoče pred sudom, ne mogu da optuže svoje ubice, ali njihova tela, ona pamte sve. Svaki udarac, svaki dodir, svaku sekundu agonije. Kada je telo Jeffreya Epsteina stiglo u mrtvačnicu u Njujorku, izgledalo je kao rutinski slučaj. Država je želela da se ovo završi brzo. Što pre se potpiše papir na kojim piše samoubistvo, to pre će se medijska oluja smiriti. Ali postojao je jedan problem. Problem koji se zvao dr. Michael Baden. Dr. Baden nije bio običan patolog. On je legenda u svetu forenzike. Čovek koji je vršio obdukcije u najtežim slučajevima američke istorije. Od Johna Kennedya do Martina Luthera Kinga. Epsteinov brat Mark nije verovao zvaničnoj verziji. Unajmio je Badena da prisustvuje obdukciji kao nezavisni posmatrač, da pazi da se ništa ne sakrije. I ono što je Baden video kada je skalpel zasekao kožu, srušilo je zvaničnu priču kao kulu od karata. Fokusirajmo se na vrat. Ljudski vrat je složena struktura. Unutra se nalaze mišići, hrskavice i jedna veoma specifična kost. Zove se hioidna kost ili podjezična kost. Ona je mala, u obliku potkovice i nalazi se duboko u grlu, odmah iznad Adamove jabučice. Zašto je ova kost toliko važna? Zato što je ona ključ za razlikovanje vešanja od davljenja. Kod vešanja sila povlači telo nadole. Konopac, ili u ovom slučaju čaršav, povlači vrat nagore. Kosti se razdvajaju. Hioidna kost retko puca. Statistika je neumoljiva. Kod samoubistava vešanjem ova kost puca u svega 6% slučajeva. 6%. Ali kod davljenja, kad neko stisne vrat rukama ili kada koristi podlakticu da zaključa vrat u takozvani krag na zahvat, tada se sila vrši direktno na tu kost. Ona se lomi pod pritiskom. Na obdukcionom stolu nalazi su bili šokantni. Epsteinova hioidna kost je bila slomljena. I ne samo to, slomljena je bila i tiroidna hrskavica sa obe strane. Ukupno 3 preloma u vratu. Dr. Baden je kasnije stao pred kamere i izgovorio rečenicu koja je zaledila krv u žilama. U 50 godina karijere i preko 20.000 obdukcija, ovakve povrede sam viđao gotovo isključivo kod žrtava davljenja. Nikada kod vešanja. 3 slomljene kosti, to zahteva ogromnu silu. Silu koju je teško proizvesti ako samo klečite na podu. Da, dobro ste čuli, klečite. Epstein nije visio sa plafona kao u filmovima. Nije bilo greda, nije bilo lustera. Zvanični izveštaj kaže da je vezao čaršav za vrh kreveta na sprat, a zatim kleknuo i nagnuo se napred. Hajde da analiziramo fiziku tog događaja. Kada se čovek guši, telo reaguje instinktivno. To se zove refleks preživljavanja. Kada mozak ostane bez kiseonika, on šalje panične signale mišićima. Noge se trzaju, ruke grebu vrat, telo pokušava da ustane. Ako klečite na podu, sve što treba da uradite da biste preživeli je da ustanete ili da se ispravite. Da bi se neko ubio na taj način, mora da ima nadljudsku snagu volje da potisne taj refleks. Ili mora da bude onesposobljen pre toga. Postoji još jedan detalj koji se retko pominje. Trag na vratu. Kod vešanja
trag omče obično ide visoko, iza ušiju, prema temenu glave, jer telo visi, ali kod Epsteina trag je bio nizak. Išao je horizontalno, preko sredine vrata. To je klasičan potpis davljenja žicom, kablom ili tankim predmetom. A šta je sa očima? Patolozi su pronašli tačkasta krvarenja u njegovim očima, poznata kao petehije. Ona nastaju kada pritisak u glavi naglo skoči, jer krv ne može da izađe iz glave nazad u srce. To je čest znak borbe. Znak da je neko bio stisnut za vrat dok mu je srce još uvek jako pumpalo krv. Svi ovi dokazi, slomljena kost, višestruki prelomi hrskavice, položaj traga na vratu, krvarenje u očima, sve to upire prstom u jednu reč, ubistvo. Ali glavni islednik grada Njujorka, Barbara Sampson, ignorisala je ove nalaze. Nije želela da čuje za sumnju. Samo par dana kasnije udarila je pečat na dosije. Samoubistvo vešanjem. Zašto takva žurba? Zašto nisu sačekali dodatne analize? Zašto nisu ispitali DNK tragove na čaršavu? Da, DNK. Da li je na tom čaršavu bilo nečijeg tuđeg znoja? Nečije tuđe kože? Nikada nećemo saznati, jer dokazi nisu tretirani kao dokazi zločina. Telo je brzo predato, dokazi su arhivirani, a priča je zaključana. Ali forenzika je nauka, a nauka ne laže. Ljudi lažu, sistemi lažu. Ali slomljena kost u vratu čoveka koji je trebao da svedoči protiv najmoćnijih ljudi planete. To je istina koja ne može da se sakrije. Neko je ušao u tu ćeliju, neko ko je znao gde su kamere, neko ko je znao kada čuvari spavaju. I taj neko je završio posao koji je sistem započeo. Ali postavlja se pitanje, ko bi bio dovoljno moćan da naruči takvo ubistvo? I još važnije, zašto? Šta je to Epstein znao? Čija su imena bila na njegovim usnama? Da bismo to otkrili, moramo da zavirimo u njegovu crnu knjigu. I moramo da se ukrcamo na letove aviona Lolita Express. Forenzika nam je pokazala kako je umro, sa slomljenim kostima koji ukazuju na davljenje. Ali da bismo razumeli zašto je morao da umre baš tada, moramo da pogledamo u kalendar. 10. avgust nije bio običan datum, bio je to trenutak pred Oluju. Za samo nekoliko dana trebalo je da počne suđenje decenije. Suđenje koje bi, da je do njega došlo, srušilo reputacije nekih od najmoćnijih ljudi na planeti. Jeffrey Epstein nije bio običan optuženik. On nije bio samo predator koji je iskorišćavao maloletnice. On je bio bankar tajni. Decenijama je gradio mrežu uticaja koja se prostirala od Bele kuće do Buckinghamske palate. Od vrhunskih naučnih instituta do hollywoodskih studija. Njegov novac, iako poreklo nikada nije do kraja razjašnjeno, otvarao mu je sva gvozdena vrata, ali ono što mu je davalo pravu moć nisu bile milijarde. Bile su informacije. U svetu špijunaže postoji ruski izraz, kompromat. Kompromitujući materijal. To je valuta vrednija od zlata, nafte i dijamanata zajedno. A Jeffrey Epstein je bio najbogatiji čovek na svetu u toj valuti. Njegove kuće, vila na Manhattanu, najveća privatna kuća u celom Njujorku, imanje u Palm Beachu, ranč u Novom Meksiku. Sve te lokacije nisu bile samo luksuzne rezidencije. One su bile klopke, izvori bliski istrazi, pa čak i bivši obaveštajci koji su analizirali slučaj. Tvrde da su te kuće bile ozvučene kao studije za snimanje. Svaka soba, svaki hodnik, svaka spavaća soba, sve je bilo pokriveno skrivenim kamerama veličine čiode i mikrofonima ugrađenim u zidove. Epstein nije samo zabavljao svoje moćne prijatelje, on ih je snimao, beležio je svaki njihov greh, svaku slabost, svaki nezakonit čin sa devojkama koji im je on obezbedio. Znao je da će mu jednog dana ti snimci zatrebati.
Zvao ih je svojom polisom osiguranja i bio je u pravu. Samo što ta polisa nije isplaćena njemu. Ona je postala razlog za njegovu likvidaciju. Zamislite sada paniku. Hladan znoj koji je oblio desetina svetskih lidera. Kada je Epstein uhapšen u julu 2019. On nije bio čovek koji će tiho otići u zatvor. Nije bio čovek koji će provesti ostatak života iza rešetaka ćuteći. Bio je narcis. Verovao je da je pametniji od svih i bio je spreman da trguje. A roba kojim je mogao da trguje za svoju slobodu ili bar za manju kaznu bila su imena. Hajde da otvorimo njegovu čuvenu crnu knjigu. Malu kožnu beležnicu koju je njegova batlerka pokušala da sakrije, ali je ipak dospela u javnost. Tu se ne nalaze samo brojevi telefona, tu se nalazi mapa svetske moći. Tu nalazimo ime Billa Clintona, bivšeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, čoveka koji je vodio slobodan svet. Zvanični podaci iz dnevnika letova pokazuju da je Clinton leteo Epsteinovim avionom najmanje 26 puta. 26 puta. Ponekad sa tajnom službom, ponekad bez nje. Clinton je kasnije izdao saopštenje da nije znao ništa o Epsteinovim zločinima, da su to bili humanitarni letovi, ali svedoci tvrde drugačije. Virginia Giuffre, jedna od glavnih žrtava, izjavila je po zakletvom da je videla Clintona na Epsteinovom privatnom ostrvu. Gde su snimci tih poseta? Šta bi Clinton uradio da spreči da ti snimci izađu u javnost? Tu nalazimo ime princa Andrewa, vojvode od Yorka, sina britanske kraljice Elizabete II, čoveka koji je fotografisan sa rukom oko struka 17-godišnje devojke u Epsteinovoj kući u Londonu. Princ je godinama poricao sve. Dao je onaj katastrofalan intervju za BBC, gde je tvrdio da se ne seća da je ikada upoznao tu devojku. Ali fotografije ne lažu. A Epstein je znao svaki detalj. Za britansku krunu Epsteinovo svedočenje bi značilo neviđenu sramotu. Možda i kraj monarhije kakvu poznajemo. Ali lista se ne završava tu. Tu su imena iz sveta nauke, Nobelovci, profesori sa Harvarda i MIT-a, direktori velikih banaka, vlasnici modnih agencija, čak i Donald Trump, iako je kasnije zabranio Epsteinu ulazak na svoje imanje. Bio je njegov dugogodišnji poznanik iz njujorških krugova. On voli žene, baš kao i ja, a mnogi od njih su mlađe, rekao je jednom Trump. Svi ovi ljudi i stotine drugih čije imena nikada nisu dospela na naslovne strane, imali su razlog da strahuju. Strahovali su od onoga što bi Epstein mogao da kaže tužiocima, u zamenu za nagodbu. Ako bi Epstein odlučio da propeva, srušio bi sistem. I tu dolazimo do ključnog trenutka istrage, do onoga što se desilo u njegovoj vili na Manhattanu odmah nakon hapšenja. FBI je upao u kuću. Agenti su provalili teška čelična vrata njegovog masivnog sefa. Očekivali su da nađu brda dokaza, hard diskove, diskete, kasete, decenije snimljenog materijala, ali prema nezvaničnim izveštajima koji su procureli iz biroa, sef je bio očišćen. Glavni dokazi, ti famozni snimci koji su držali svet u šaci, su nestali. Ko ih je uzeo? Da li su sklonjeni pre racije? Da li je neko iznutra dojavio Epsteinovim ljudima da počiste kuću pre nego što policija stigne? Ili su možda ti snimci već bili na sigurnom? Postoji teorija koja ledi krv u žilama. Teorija koja kaže da ti snimci nisu uništeni. Oni su samo promenili vlasnika. Neko drugi sada drži te snimke. Neko ko je možda još opasniji od samog Epsteina. I dok je on ležao mrtav u svojoj ćeliji, sa polomljenom kosti u grlu i ublaženim nazorom, svet je odahnuo. Tužioci su bili besni, njihov glavni svedok je nestao. Žrtve su bile očajne, pravda im je izmakla,
ali u mračnim hodnicima moći verovatno se čuo uzdah olakšanja. Suđenja neće biti, svedočenja neće biti, tajne ostaju tajne. Ali, da li je baš tako? Jer ako je Epstein bio samo lice operacije, ko je bio mozak?